Ti si nam slao poruku i naravno mi poštujemo sve ljude koji su u muci i evo došao sam ovde u selo Gnjilan. Ti živiš tu na kraju i da. Evo da mi objasniš o čemu se radi. Vidim da je... Radi se ajde, priča. O tome da kad padaju kiše, voda od ovih komšija da. Teče od ozgo, da. Prolazi putem, put se uništava, urušava se zemlja u moj plac, onda ovaj put je uzan, prolaze tu ljudi traktorima, prikolicama, kultivatorima, dešava se da slučajno upadnu dole, nekad se dešavalo pre nekoliko godina da ljudi upadaju traktorima, stari ljudi koji nemaju reflekse da izreaguju. Put je 2 metra širok, ne može tu da se prođe, a stalno prolaze. A taj put je vode? Taj put vodi u njive i u vinograde. Tamo. Da, da. Ljudi imaju vinograde, imaju plastenike, ova plantaže, lešnici ima, sade. Znači uopšte nije bezbedno da se tu prolazi. Ja sam se žalio i pisao sam zahtevi u direkciji za izgradnju, oni su me odbili. Ali uopšte nije bezbedno. Ali ovo se roni, ova zemlja. Ovo se roni, da ja ne koristim 2 metara placa zbog bezbednosti. Malo dete imam koje može tu da izađe da se igra, ne da je Bože da neko prođe traktorom. To je sekunda da se on prevrne dole i da nastrada ti i moje dete. Ti si stavio ovo? Ja sam stavio ovo privremeno. Odavde do tvog imanja to je sve se sronilo dole? Da, da, sve se sronilo. Ja sam to je bilo prošle... šire, je li tako? Da, ja sam prošle godine tu kopao, ja sam tu isterao preko 100 kubika zemlje. Preko 100 kubika zemlje sam isterao. Tu, zato što je to bio pad, da ja nisam uopšte mogao da priđem do svoje, da kažem, ograde. A rekao si mi da se sleže i zemlja tvoja. Da, sleže se i zemlja. Ovde, ova bandera uopšte nije bezbedna. Kad pada kiša, zemlja se sroni. Ko zna da li ta bandera može to da izdrži? Vremenom to može da popušti. Evo, vidi se odavde. Da. Ovo tu ide. Ja sam kuću koliko toliko zaštitio. Udario sam ove stubove sa strane. Onda sam iskopao tu, pa sam stavljao kondor. Ti si tu stub stavio, da? Da, tu sam stavio stub, tamo. Ja sam tu kopao prošle godine puno. To je moglo ti potkopati kuću? Da, da. Svoje vremena, dok nije bilo to odrađeno, meni je dolu podrumu voda ulazila kad pada kiša. Da, tu da, se, da, da, da. I ovde isto, znači, od tu si lazi dole voda, cedi se i ulazi u podrumu. Ja podrumu ne mogu da koristim. A tamo? Tamo sam pravio mali bedem da voda koliko toliko ne silazi. Pre jedno 10-15 dana kad je bila velika količina padavina, dole se cedila voda, bukvalno se napravilo ovde jezerce malo. Da, ali ovo je upravo si, ovo je da. Tesno možda. Ovo je tesno, da ljudi komši gore peše s kuća, ne mogu drva da doteraju kamionom, traktorom, nego ovde stovaraju pa kultivatorom teraju na gore. A kad bi se to odradilo... Komšija, šta kažete vi? To mi je otac. To mi je sin. Pa šta da kažemo, tu događalo se da traktori tamo padnu u plac. Isto i ovde. Mi smo pokušavali da nam neko pomogne da napravimo potporni zid, međutim situacija je takva da mi sami to ne možemo da isfinansiramo. Ako neko iz lokalne samouprave može da pomogne sina, ja ne mogu. Nemam sredstva da koliko mogu ja ću da pomognem. Ma ne, ali ovo je opasno to. Da, da. Tu je opasno. Opasno je za sve. Znači, za ljude koji prolaze tu i za nas koji, za mene, prvenstveno za sinčiće koji tu stanujemo. Znači, bukvalno kad padne kiša, čovjek prođe traktorom, prokliza, za čas ode dole. Ja sam dogovorio sa Slavišom Svilarovom. Da vidim gde je, da mu kažem gde se nalazi i od ponedjeljka će on da pošalja ljude da vide šta se ovde može, ali... Da. Koliko ja se ja razumim, bez potpornog zida nema rešenja. Ja sam rekao, oni su pre 2 godine dolazili, odbili su me. Prošle godine sam opet išao, žalio sam se dole. Oni su, sekretarica njihova mi je zapisala broj telefona. Rekli su da će da me zovu da idem na razgovor kod direktora. I toliko je ostalo.